Intenzivna proizvodnja u govedarstvu kao i proizvodnja mleka ne može se zamisliti bez silaže. Zbog toga su priprema i čuvanje silaže jedan od važnijih poslova koji se u preduzeću Dragan Marković obavljaju sredinom avgusta. Ovde trenutno se radi silaža na parceli Grad Zgranik. Do sada smo uradili nekih 4000 tona, još nekih 1000 tona za farmu Mladost i 2500 tona za farmu Orašac. Proizvodnja silaže počinje kod pripreme zemljišta za sejanje kukuruza, sejanje određenih hibrida, primene određene agrotehnike pa sve do skidanja useva i stavljanja u silos. Kukuruz je u ovom preduzeću zasejan na površini od 1000 hektara. Dobar deo biće iskorišćen za silažu. Za silažu će blizu 300 hektara otići ili 30%, 33%. Znači, za silažu se koristi nešto lošiji kvalitet kukuruza sa manje zrna, dok bolji kukuruzi ostaju za berbu. S obzirom na sušnu godinu, ovogodišnji prinosi su zadovoljavajući. Na ovom terenu je dosta malo padavina bilo. Faktički od 7. juna nismo ni imali neke padavine, svega 11 litara kiše je palo. Tako da je kukuruz već prekinuo vegetaciju i počeo da zri, tako da se mora što pre usilirati. Prinos silaže je negde oko 22 tone, međutim da je bila normalna godina još se ne bi ni radila silaža. Ona kreće tek negde 20. 25. augusta kada je normalna godina i kada je vegetacija normalno ide svojim tokom. Međutim, temperature su bile kakve su bile posljednjih 20 dana, tako da smo morali da krenemo ranije. I očekuje se neki prinos zrna oko 7 tona na tim boljim parcelama. Dok se obavlja silaža, na njivama je u jednoj smeni 15 radnika i sva raspoloživa mehanizacija. Od mehanizacije sve imamo što se tiče, za sve poslove imamo kombajne, silokombajn, traktore, sve mašine koje su nam potrebne, radnika imamo dovoljan broj. U kampanji se radi produženo 24 časa, znači 12 časa jedna smena, 12 druga. Ovim tempom posao silaže u poljima preduzeća AD Dragan Marković može da se završi za 10 radnih dana.